Imaš muškarčinu, pa šeta je ispljuvana po kući. Dejan raskirinkao Dalilu i otkrio kako ga provocira Filipu iza leđa. Nastaće opšti karambol. Buran odnos Dalile i Dejana tema je već u medijima mjesecima. Nakon što je Dalila Dragojević imala priliku da razgovara sa Darkom Tanasijevićem, odmah poslije nje na red je došao i Dejan, koji je iskreno komentarisao sve što se trenutno dešava u zadruzi. Odlično se osjećam, sada sam sa Aleksandrom u vezi, lijepo mi je, euforičan sam. Ej, imam devojku, kao da sam u vrtiću, smeo se Dejan. Ne bih mogao sad da budem kao pušten sa lanca, ali mi je falila ta unutrašnja sloboda. Sve je ovo meni bilo dobro po mene. Zahvalan sam onome od čega su me sačuvali. Naročito kada sam bio u kritičnom stanju. Na kraju sam došao do toga da gledam život drugačijim očima. Dalila pravi pirinač zbog mene. Mi smo se uvijek sprdali oko toga. Znaš kako to neka provocira. Na silu ide svađa 45 minuta. Sve to rade na silu, misle da je to zanimljivo. Meni je već prekipelo. Zato sam krenuo da režim, pa je Dino rekao da treba da slavim dva rođendana. Ja se ne bih mešao ni da je udari sada. Video sam da je namjerno išla pored mene kada ju je pljunuo, ali ja znam šta ona radi. Mene to ne interesuje, ona će njega izvrnuti kao čarapu, ona je šetajuće zlo. Meni će na kraju cara biti žao. Zna se da se polovina momka ovako i ponašalo prema njoj. Ja nisam želeo da idem na njene traume, ali ona to voli. Ja nisam bio p. Niko ne treba da udari ili vređa žensko. Šta sam ja bio takav? Zato što je ona bila maltretirana u svakom svom odnosu. Sada imaš muškarčinu pa šeta je ispljuvana. Ja mogu da napravim pritisak zbog koga bi se svađali non stop. Ali zašto bih to radio? Ne znam kako ljudi gledaju na tu buleštinu, govorio je Dejan.